ovom časnom domu. Kristi Hunt. Ko ste vi? Stoja. Glavom i bradom. Šta je plastična hirurgija? Preobrazili, ja vas zaista nisam poznala. Da. A možda i zato što vas nisam dugo videla. Da. Verovatno mnogo radite. Radim zaista puno. Ne mogu da radim ovde naše tezgice, radim po inostranstvu, onako dobre tezgice. Bez obzira što tako mnogo radite, za vas važi da ste izuzetno dobar štediš. Pa dobro, prištedi malo na sebi, ja. Pre neki dan sam išla za Švajcarsku, za Beč i ponela sam pljeskavicu od ćuretinu, mešalicu od teletinu i mučkalicu od svinjetinu. I spiletinu. A jel vi tako uvek sa tim padežima malo... Ne, ja spremam na mast isključivo. Zato što mi interesuje, pošto toliko često putujete, nema... Sigurno vam se nešto još neprijatno dogodilo ili možda prijatno, ne znam. Neki dan kad sam išao na aerodrom, iz neke kućerine izletela neka kutija, pala mi na glavu, ali me nije razbila glavu. Što je ovo kutija? Pa ništa u njoj. A ništa ni na njoj, a ništa ni meni. Ništa ni glavi ni u njoj. Izvinite, da li vi možda imate neki hobi? Ja se bavim naučnim radom. A moj? Da. Kako ste rekli? Nemoj da pričate. I mogu vam reći, rad se sastojao u buvama. Evo jedna na masa i jedna za ogled. Ogled se sastoji u sledećem. Recimo, da imate vi jednu bubu. Buvi otkinete nogu, ona skače. Otkinete, kažem skoči, ona skoči. Otkinete glavu, ona skače. U čemu je poenta? Pa i ja se pitam. I naravno učenije, buva ne čuje kad je otkineš noge. Ja moram ipak ovo da radim, ja živim od ovoga pobogu čoveče, ne mogu sad da se šešem ovoliko, kako da se smirim, te vaše bube. Užas jedan. I bez glave pa ujedaju. Što ovo nešto kaže ovde, da nešto imate vi neka još obrazovanja, mislim? Da, ja sam vrlo obrazovana, učila sam jahanje na koturaljkama, gajim plinu i oseku i onda može podolazem ranica. Sve se poklapa, samo mi nije jasno kakve to ima veze jedno s drugim. Pa od vrtoglave karijere uzem nisam. Pa mnogo radim, da ti kažem, mnogo radim, ali... Imate vremena za intimu nekad? Nemam ja vremena za to da plaćam. Ali nećete sad da radite? Pa idem da pevam u jednom uglednom lokalu gde su promenili čaršave baš pre 2 meseca. Izvinite, nemam ja vremena, ja moram da idem. Nemam ni ja, idite slobodno. Moram da idem, prijatno. Nemoj se plašiti od mojih usana, veruj mi juče me pčela ujela. Šta si bre zinulo i šta te zanima, ma evo priznaje, idem od hirurga. Silikoni ko baloni, a neću da zažalim, svaki deo novog tela dobro ću da napatim. Silikoni ko
ko baluni, novac koja nema šta, 2-3 rebra manje više, al sam kao barbika.